Čo národe, Evona sú našli v novom dieli? Už to mrzí ma. Brzo sem ga išredil. Pozdrav narode, dobrodošli, evo nas opet u našem novom delu. Ovo je naravno sve vraćanje ono pre gdje smo prošli, ali tako je kako je, tako mora. Any sign of the tomb? No, and the Empire's been stepping up security. Keep your focus. Watch out for him, BD. Okay, we'll keep looking. Tamo nisam mogao ni prošli put da proći. Nije mi bilo neko vreme, nadam se da se ne ljutite, imao sam obaveza. U svakom slučaju. E sad, da li trebam ovdje ili ne? Mislim da vidim. Dobro, izgleda trebam. Evo. Meditacija. Okej. Rest. Okej. Ajmo, Bibi. Pozdrav za sve koji vole Star Wars i naravno našu za mene najbolju konzolu PlayStation 4, je tako? Tako sad, aha, ajde, ok, idemo da plivamo. Ok. Probam malo da izbegnem ove, da se malo manje s njima bijem, ako je moguće to, ako je moguće, naravno. Da probam da idem direktno tamo gdje trebam da idem, zato što ja mislim da vama trebam da idem. Pa da li trebam da idem saznacima. Aha, on mene čeka. Da li mogu i njih? Da vidimo tako ovaj kuštini i tako plivan. Došao, moram naći možda da li nađem put. Okej. Aha. Okej, druga. Moram da idem prvo do njega, ne vredi. Ima tu svašta nas. Kako sam ga sredio. Prosto nekad sam sebi se naći. Da vidimo što ima ovdje. Šta kaže Bibi? Really great, BD.
Odlično, Jimmy. Samo najbitnije da je ovo pravo mjesto u kojem ja trebam da idem. Bilo bi zrednuto da nije. Okej. Nešto se čuje. Eno ga dole. Sad ćemo da vidimo šta kaže. Znači, trebam opet sa njim dole da se bijem. Eno ga zove me. Rabid Jotaz. Ajde, Rabid, kad me zoveš. Nažalost. Nisam tražio odmah Bibija. Kelt. I dok ovako nam utitava ovaj naš smanjeni protok interneta. Želim da vam se zahvalim što me gledate. Sada vam kažem, ako vam se sviđa kako igram, onda subscribe, da pratite me, verujte i šta bi dalje, ostavite komentare. I tako, šta da kažem, uživajte. Aha, znači vratim opet tu, ok, brzo ćemo mi to. Kad sam bio tu, ja sam tam i otišao taj deo. Da li to ima šansu da izbegnem tu tuču? Ima, odlično. Sad ne mora, Bibi je to već sredio, tako. Evo ga, naš Rabid nas čeka. Rabid. Rabid.
tą cigą padarė. Ir panie mane į tą bejodą učio, pramyslis. Tai tu spavai rabyti. Na, man čia būtų kamerams nemyšta. Nuvore. Okei. Kur nado stavimas, ką galvo, okei. Kako doći do tamo? Tu dole, kod rabida. Tako, tako. Ima tu šta se krije. Ja, to su oni šlapuci, dobro je. Tako, jeste, pretio sam se. Da, da. Neka nočica mu ostala. Gde smo mi došli? Gde sad? Čim sam prošao tu, znači tu ima nešto. Da idem tu. Gore. Jako idem gore? Kako idem gore? Aha, po dole ne bi mi palo na pamet ovaj. Nije, tu isto tu. Kućić, kućić i mačić. Aha. Tamo razno ništa, neću tamo da si igram sa njima. Aha, ima i ovam prolaz. Ima i ovam. Ne, ima vrlo ovam. Ja verujem da tu možda trebam ja to da uključim. Jeste, stvarno. Da, to se zatvori do sebe. Ne, ne do sebe. To su ovi što puckaju, da. A ovaj, on spava. Spava, ja te ti kažem, spava se. Naravno, ti bi još znao gde sam došao. To je strašno.
Ko to možda znam? Ja mislim da je puč na jednom razlogu pametan. Samo si mi ti falio. Znači, to je na meni tvoj život, kaj su. Sad si turnamentovo, moj život. Aha. Da se malo zapravo studiramo. Aha. Da odvorim da mogu početi da prođi. Need you to charge the speedy. Aha, okej, okay, tako. Ajmo. Možda ću tamo kod njega, to ću tamo kod njega. Mhm. Znači, to nije to. Ajde vidimo šta je onda trebalo tu. Možda druge strane. Skapiramo se, vrata otvaram. Okej. Okay. I sad kako otići tamo? Can I get a stimpy one? That hit the spot. Let's head out. Da. I kako sad ja da ga pokrenem?
BD? Mislim da ćemo napraviti pauzu lepo, pa igramo, nastavit ćemo u drugom delu, jer mi da pređemo preko, a struja ovdje radi i kako ću struje da pređem preko, još to trenutno tu nam pojma. A Bibi on neće tu da ostane. Dobre, struja ima, struja je usporila. Da, tako da... Napet ćemo pauzu ovaj put, pa se vidimo u narednom delu. Ako vam se sviđa, lajkujte, šerujte, subscribe. Mi se vidimo drugi put. Pozdrav, narodne.